U gradskom štabu za vanredne situacije, posle sednice povodom požara na Staroj planini, kažu da za sada nema potrebe da se uvede vanredna situacija u Pirotu zbog požara koji je zahvatio Staru planinu. Mi smo dodali nekoliko odluka i preporuka sad na štabu. Prvo smo čuli kakva je situacija, čuli smo da je situacija pod kontrolom, da ne treba širiti paniku, da nijedan ljudski život nije ugrožen, znači nije ugroženo ljudstvo i imovina, što je dobro, ali da je požar velikih razmera, da se proširio iz pravca Bugarske, da gori je nisko rastinje, trava i da su zahvaćene i šume, da je vrlo nepristupačan teren i, kao što ste i vi čuli, helikopterske jedinice su nadletale prostor da procene da li mogu da se uključe u gašenje požara, pored ljudstva koje je angažovano. Angažovano je negde blizu 200 pripadnika vatrogasnih jedinica, ne samo iz Pirota, nego iz mnogih gradova iz Srbije i žandarmerija. I najbitnija stvar da je požar pod kontrolom i da se nadamo da će u narednom periodu zaista da dođe do gašenja požara. Mi smo doneli odluku da za sada ne proglašavamo vanrednu situaciju na delu teritorije našeg grada, jer još uvek za to nema potrebe, nadam se da je neće ni biti. Komandant štaba i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da će i dalje stalno pratiti razvoj situacije na terenu. Doneli smo odluku da angažujemo materijalno-tehnička sredstva javno-komunalnih preduzeća u slučaju da je to potrebno, to znači vozila, eventualno i ljudstvo. Doneli smo odluku da angažujemo deo novčanih sredstava iz sredstava stalne rezerve i to pre svega za nabavku vode i goriva ukoliko je to potrebno, mada po informacijama od ljudi iz vatrogasne jedinice za sada imaju sve uslove. Stavili smo na raspolaganje naše objekte, kao što je planinarski dom u Dojkicima, gde su ljudi smešteni, i naravno u neposrednoj smo i stalnoj komunikaciji. Mi imamo u rezervi i neke dve jedinice koje možemo da stavimo u funkciju gašenja požara, ali kažem, najbitnije je da sada vatrogasne jedinice iz Srbije drže situaciju pod kontrolom. Apeluje na građane da se ne organizuju sami i na svoju ruku gase požar, krećući se na tom području zbog opasnosti.